かお願いします。I samo sam prva neka faza, jel? Tako je, da, i ovdje je dvorac Delci, jel? Aha. Mislim, znaš šta, slikarske perspektive uvijek budu malo pomaknute, da, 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 okay, ne mogu oni to lokalizirati, jer žele to sve staviti. Šta je bilo, gimnazije neke? Ne, oranžerije, pa ne, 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 čekaj, čekaj, da. Ali onda je ovo Sveti Rok? Ne, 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 da. Onda je to Sveti Rok? Ne, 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 nisam, nisam sigurno. A moguće da ovo dvorac, ovo Sveti Rok? Po toj logici bi to bilo? Ne, ispod samostana, bio jedno, sam ne mogu sve slike staviti, bilo je jedno ispod dvorca Helc, isto sa skakaonicom. A